Izvolite. Samo kažete iz kog ste medija. Zanimamo koliko postupka postupka izručenja. Kako ćete se vi ponašati? Rekli ste da ne, ranije ste govorili nećete ići, morat će da vas odnesu i slično. Pa da. Da li ćete ovaj uslovno rečeno obstruirati pokušaj države da to uradite? Da, pružit ću pasivni otpor. Šta to znači? Da će morati da me nose na aerodrom. Neću se tući s policijom. Ako mene policija bude tukla, onda ću ja naći način da vama to dojavim. A ja se neću tući s policijom, neću bežati, samo pasivni otpor ću pružati. A kakvu poruku za pristalice SRS imate u tom smislu? Da li ćete ih pozvati ili nam pomognu da ne odete, nećete, da li ćete... Ne. Ja pristalice neću pozivati da mi pomognu da ne odem. A šta će stranka raditi nakon mog eventualnog isporučivanja, to će odlučiti najviši stranački organi. Imate li već neku taktiku za takvu scenariju? Taktiku? To je strateški potez naše strane. Vidjet ćete na vreme. Još jedno pitanje samo. Izvolite. Da li zaista očekujete da će vas isporučiti kao predsjednika? Pa ja verujem da su na teškim mukama. Ali da li će mi isporučiti ili ne, ostaje da vidimo. Vučić je svestan šta bi to za njega značilo. Ali da li će on izdržati sve pritiske, vidjet ćemo. Šta bi to za njega značilo? Pa to bi za njega značilo ogromnu moralnu, istorijsku ljagu koja se prenosi s generacije na generaciju, mrlju koju nikako ne može izbrisati. To bi ga svrstalo u isti red sa Tadićem ili Koštunicom, sa Đinđićem, Zoranom Živkovićem, koji su do sad isporučivali Srbe Haškom tribunalu i na sebe ogromno prokletstvo navukli.